I zumba, zumba, zumba. Stalno slušamo, idem na zumbu. Da li bi ti hteo na zumbu? Šta je uopšte zumba? Jel oni tamo vežbaju, plešu? Jedan zumbaš je sa nama. Miša Todorović. Zumbašu, moj dragi. Dobro mi došao. Dobro, bolje vas naša. Hajde da otkrijemo šta je to na kraju zumba. Ja nisam bila i ne znam ništa. Zumba je miks fitnessa i južnoameričkih plesova. Znači, kroz zumbu se i vežba, i igra, i troše se i kalorije. Znači, veselo je. Veselo je. Zabavno je. Jako energično. Muškarci takođe mogu, je li tako? I muškarci, i žene, svi. Svi? Da. Dosta smo onda teoretisali, hoćemo li, mislim, da nam pokažeš? Naravno. Mogu, ja prvi put probam. Prvi put. Prvi put. Isprati ćete i prvi put, nema problema. Ajde da vidimo. Ajde. Ovde su i tvoji zumbaši još sa nama. Dođite, zumbaši, svi zajedno ovde, pa da vidim kako to ide. Ako neko poželi iz publike da nam se pridruži, slobodno izvolite. Da. Cinturita